Desetogodišnji Stevan Grozdanović iz Niške banje oboleo je od cerebralne paralize, a njegovi sugrađani drugari udružili su se da bi mu pomogli, odnosno da bi sakupili bar deo novca za lečenje matičnim ćelijama. Organizovali su humanitarni turnir u basketu, na kome je učestvovalo više od 15 ekipa. Stevanu su podršku dali školski drugovi, učiteljica i direktor osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Steva se, zahvaljujući svojim drugarima, predivno snalazi u školi, jer su oni u stvari njegova najveća podrška i najsrećniji kada su oni oko njega. I svi smo zajedno gde god idemo, Stevu svuda vodimo i njegova majka koja je sa ocem, znači zajedno sa nama. I najsrećniji kada je okružen decom i kada se sa njima igra. A on im je baš onako podstrek i mnogo stvari uče od njega, kao što je strpljenje, istrajnost, snaga i volja. Inicijativu je pokrenulo preduzeće NS Pro Group. Zamisao ove akcije je da pokrenemo sve ljude da učestvuju u ovoj aktivnosti, da skrenemo pažnju koliko je potrebna pomoć osobama sa invaliditetom. Tako ćemo mi donirati određeni iznos sredstava, a ostali iznos sredstava donirat će svi učesnici. NS Pro preduzeće je usmereno ka društvenim vrednostima i ističe značajno odgovornost prema vrednostima i pomoći zajednici za bolji, lepši život, tako da ćemo uvek pomoći osetljivim grupama kada smo u mogućnosti. Sad imamo NS Pro koji daje, organizovao i turnir koji će da daje sredstva za Stevana Grozdanovića, tako da evo pozivamo i druge društvene odgovorne preduzeće, ne samo sa teritorije gradske opštine Niška Banja, da svoje društvenu odgovornost ulože ovde, a mi to znamo da uzvratimo na najbolji način. Akciju je podržala i narodna poslanica Jelena Žarić-Kovačević, koji je poziv stigao od Kancelarije za mlade. Ona je podelila pehare najboljima. Ovde danas možemo da vidimo spoj jako lepih stvari. Pre svega, ja sam jako zadovoljna što je dosta mladih ljudi zaista došlo i uključilo se, što će igrati košarku za malog Stevana i što ćemo na taj način pomoći. Ali sa druge strane, zaista moram da kažem da je negde i namera čitavog rukovodstva gradske opštine Niška Banja takva da budu sa svojim sugrađanima i da pored toga što će na taj način pomoći malom Stevanu i provedu kvalitetno vreme sa svojim sugrađanima. U opštini Niška Banja kažu da ovo neće biti jedina akcija za prikupljanje pomoći za malog Stevana.